Ostali puno gazdima, ne moram ja što da kažem. Evo, pre 10 godina orkestar mi je izbacio iz svoga sastava, a za ovih 10 godina mi smo imali preko 300 zajedničkih koncerta. Prema tome i ja sam večera slavljenik, slavim 10 godina sa grupom Horoskopa. 300 koncerta, to je bilo strašno, išli su mi na nerve, kidali su mi živce, iz, recimo počeo od toga da mi ukradu kanister rtnjevače rakije koju sam ponao za slavu i popio toku noći, preko toga da u takvom stanju voze kombi sa zavezenim očima, zato ono, vozi Miško, u tom smislu, tako dalje. I tako poslije tih, ko zna koliko koncerta, dođe smo i u Sava centar, pre 2 godine, bio je naš Zoki tu pomagao nam, najzad se imao jedan čovjeka koji zna moje pesme u orkestru. I ja ih pozovem i kažem, ej, nemojte, nema više zezanja večeras i televizija, u prvom redu moje kolege, s leve strane pola vlade, s desne strane opozicija. Prema tome, pa se pravite... Cijela opozicija. Cijela opozicija. I ja im dam raspored, kao i običu što im dam onako. Ali vidjeli su da sam uzbuđen, malo sam promenio raspored u pesama. U tom trenutku Diniče uze raspored, podsepe i kaže ovako, šta će bio raspored? I zaista tamo ima da pevaš ono što mi sviramo. I to je bilo predivna rečenica, sva treme je nestala, shvatio sam, predivno je svakom pevaču kad izađe na scenu da ima iza sebe grupu Horoskop. Neka žive još mnogo, mnogo godina. Da budu doživjeli 30 godina svi Thank you.
tebe nema, a smut te ima. Thank you.
nego zajedno. Nije mi ne znam da ono leto samo uz vino mogu da prebolim. Za mene niko sad nema, a oni go neću ja da molim. Bijem jer imam mnogo stvari koje ja samo pijan mogu da odobrim.
strašno uvežbali. Peo sam mi za 4-5 puta. Kasno je znaj da će opet Thank you.
Dule Urošević.